U novoj epizodi. Koliko puta da ti kažem da je glupo i pomisliti da postoji išta između Olega i Zvrka? Naravno, pa šta bi bilo? Šta bi bilo? Pa ajde, ljudi su samo se venčali i spavaju isto krevetu. Da smo mi napravili glupost za koju sam ja kriv. Ne, mi smo spasili decu. Alo, Sekice, kad ćemo se ti ja vidjeti? Ili ćemo i dalje, ja se pravimo da se ne poznajem. Hm? Igra sudbine. Večeras u 20 na prvoj.